Danas pravim jednu prelepu svečanu pogaču, a pošto nam se bliži i Sveti Trifun, evo ideje za sve one koji slave Svetog Trifuna kao krsnu slavu, jer se slavski kolač često ukrašava motivima grožđa i listovima loze. Ostanite do kraja videa jer ću vam pokazati da ovo svako može da napravi. A ako volite ovakve recepte i ideje za posebne prilike, zapratite kanal, a mi odmah krećemo. U činiju prvo sipam 10 g suvog kvasca ili 30 g svežeg. Dodajem 1 kašiku šećera i 100 ml toplog mleka. Sve lepo promešam, prekrijem krpom i ostavim 10 minuta da kvasac proradi. Zatim dodajem još 200 ml mleka, jedno celo jaje, ovo je malo veće, 50 ml ulja, 300 ml vode i 900 g brašna koje dodajem postepeno. Na kraju dodajem i 1 ravnu kašiku soli. Kada dodam svih 900 g brašna, testo polako prebacujem na radnu površinu i dodajem još malo brašna dok mesim. Testo mesim oko 5 minuta dok ne postane glatko i blago lepljivo. Ukupno sam tokom mešanja dodala još oko 100 g brašna. Zatim testo vraćam u činiju koju sam posula sa malo brašna, pokrivam krpom i ostavljam oko sat do sat i po da lepo naraste. Kada je testo naraslo, prebacujem ga na radnu površinu i samo ga blago premesim. Delim ga na 3 nejednaka dela, jednu manju lopticu, jednu srednju i jednu najveću. Nisam merila, sve ide od oka. Kada sam formirala loptice, prelazim na oblikovanje. Najveću lopticu dlanovima istanjim da bude malo manja od tepsije. Tepsija je prečnika 28 cm. Stavljam testo u tepsiju na papir za pečenje, prekrijem krpom i ostavljam sa strane. Zatim uzimam srednju lopticu i delim je na 2 jednaka dela. Oba dela valjam rukama u dužinu otprilike koliko je obim tepsije. Pospem malo brašna da se ne lepi i onda ta 2 dela uvijam jedno oko drugog. Taj upleteni deo zatim stavljam uz ivicu tepsije preko onog prvog dela. Prekrivam krpom i prelazim na sljedeći korak. Sada uzimam najmanju lopticu i oklagijom je rastanjem na debljinu oko 4 do 5 mm.
Od nje pravim 2 lista grožđa. Ja sam ih odštampala kao šablon da bi mi bilo lakše da ih isečem, ali možete ih slobodno napraviti i od oka. Nožićem polako isecam listove. Treba malo strpljenja jer se testo rasteže, ali ide. Ostatak testa skupljam u lopticu i ostavljam za dalju dekoraciju. Čačkalicom ili štapićem utiskujem linije po listovima da izgledaju realnije. Od testa koje je ostalo odvajam jedan manji deo i rukama ga valjam da dobijem 2 tanje grančice. Pogaču blago premazujem sa malo vode da bi se dekoracija lakše zalepila. Dodajem ova 2 lista na vrh. Zatim i 2 grančice sa strana. Od ostatka testa pravim zrna grožđa. Oblikujem veće i manje loptice i formiram grozd u 2 sloja da izgleda bogatije. Kada sam sve završila, pogaču pokrivam i ostavljam još samo 10 minuta, pošto je već lepo narasla. Sada pogaču premazujem umućenim žumancetom sa malo mleka. Pogača ide u rernu na 180 stepeni, peče se oko 35 do 40 minuta, sve u zavisnosti od vaše rerne. Posle prvih 15 minuta je prekrivam aluminijumskom folijom da ne potamni previše. Kada je pečena, premažem je sa malo ulja, zamotam u krpu i ostavim da se tako ohladi da bi korica bila mekana. Ovo je pogača koja nije samo lepa za oko, nego i mekana i ukusna, baš onakva kakva treba da stoji na svečanoj trpezi. Vidite samo kako se testo vraća kada ga pritisnem, bukvalno je kao sunđer. Korica je nežna, unutra je puna sitnih mehurića i ostaje mekana i sutradan. Hvala vam puno što ste gledali, zapratite kanal ako volite ovakve recepte, a u komentarima mi napišete kako vam se dopada ova pogača i da li biste je pravili. Vidimo se u sljedećem videu. Prijatno!